baš to. Živim sa mamama. Ja znam sigurno. Naravno. Ja se izvijem, ja ću da stvaram porodicu sa tim, ne znam, ja čovjekom koji se ne sviđa moja mami, sigurna sam da nije on sigurno bio neki savršen izbor za mene, ali moja majka je mene podržala. Ja nikad u životu se ne bi dozvolila moja majica da se meša u moj odnos, ja kao žensko, a kamoli neki muškarac koji bi trebao da stane i da, mislim, kao neka glava kuće, kako se osloniti posle na njega ako majka je ta koja, mislim, koji će izabrati. Nije tu sad poenta sad biranje, u smislu sad... ima ljudi koji kažu, nemoj, ono, majka da kaže, nemoj više mi se obraćaš u životu, odrećem te se ako izabereš tog i tog i tog. Ali kao što je gospođa Gota, ja nju potpuno podržavam, rekla je da je upravo njen muž izabrao, mislim, normalno izabraće svoju ženu i pritom ste imali i dete, normalno da će izabrati svoju porodicu pre nego majku. Meni je to totalno debilno, ne podržavam i sama sam... Isto, znači ja sa 18 godina sam imala, kad sam bila puno da sam tamo, prije toga sam imala svoj stav o tome, a kamoli sa 25 kao muškarac, bi trebao. Ljudi su već se vratili iz vojske ne znam ja koliko, u ratovima ljudi su već imali porodice i vratili se iz vojske u tvojim godinama, tako da je meni potpuno debilno i naravno to da se bira ili